Tradicionalno vatrometom otvoreno inđijsko klizalište Čarolija na ledu obradovala je najmlađe inđinčane koji su nestrpljivo čekali otvaranje. Volim sa drugarima. Zato što lepo mi je da se kliže. Zašto to najjače? Otvaranju klizališne sezone u Inđiji prisustvovale su i članice Udruženja građana Veliko srce, koje su organizovale humanitarni bazar sa ciljem prikupljanja sredstava za bolesnu decu. Imamo dosta hrane, ikebane, ukrasa, bit će dečih igračaka i tako, novogodišnjih ukrasa i tako. Trudimo se da imamo onako malo veći izvor, za svakog po nešto da bude. Sve kompletno je naravno humanitarno 100%. Animatori su zabavljali mališane na klizalištu. Najavljena je i besplatna škola klizanja za sve koji prvi put staju na klizaljke, a direktor ustanove Sportski centar Ilija Trbović kaže da je za decu sve spremno. Mi želimo da našoj deci poklonimo 45 dana zadovoljstva na ledu. Uspeli smo to, mi ćemo pokušati kroz neke druge troškove da saniramo, ali deca nisu ta koji treba da trpe, da kažu sad zbog svega ovoga deca neće imati zadovoljstvo. Mi to ne želimo, želimo našoj deci pružiti ovih, kažemo, i božićne i novogodišnje praznike da provedu ovde. Klizalište će biti otvoreno do prve nedelje februara, a priliku da se kližu imaće deca iz svih inđijskih mesnih zajednica.